dobrodošli i dobrodošli na drugi deo današnjeg dana. Ja imam i tugu i zadovoljstvo što sam danas ovde. Tugu zato što moderiram ovaj panel umesto mog dragog prijatelja Borislava Prodanovića, koji nažalost nije mogao da bude sa nama. Ali ja znam da je naša duhovna drugarica Mary Daly u ovim trenucima sa njim i njemu to puno znači, a imam veliko zadovoljstvo da sedim i pored i sa svojim dragim drugaricama kao njihov saveznik sa Minom, Milenom, Anitom i Jelenom. I ja ću samo znači da njih predstavim ukratko, one će predstaviti vama svoj rad. Samo želim da kažem još jednu stvar, da se nisam se predstavio, ja sam Miloš i ja sam doneo političku odluku da ću se predstavljati kao saveznik radikalnih feministkinja, jer u ovim vremenima užasa i u ovim mestima užasa radikalni feminizam je reč koja zapravo izaziva strepnju, u najmanju ruku rečeno. Takođe, želim da kažem da zašto sam ja danas u ljubičastom, to nije ni malo slučajno. Na taj način sam povezan sa svojim duhovnim pretkinjama, sifražetkinjama. To mi je isto negde bilo važno da kažem. Dakle, sa nama danas Jelena Riznić, Anita iz Ženske solidarnosti, Milena Milojević i Mina Damljanović iz inicijative Verujem ti. Izvolite. Pozdrav svima. Hvala Miloše na lepom predstavljanju, a takođe i hvala organizaciji Crna kuća koja je otvorila svoj prostor za nas i ovakve teme su uvek dobrodošle i super je kad imamo toliko saveznika i saveznica s kojima možemo da razgovaramo o vrlo važnim temama. Kao što je Miloš rekao, ja sam Anita ispred organizacije Feminističkog kolektiva Ženske solidarnosti zajedno sa svojom drugaricom i saborkinjom Jelenom, koja će kasnije preuzeti reč. Ono što želimo sad jeste da predstavimo negde naš rad i naš cilj. I ovaj kolektiv Ženska solidarnost zvanično postoji od februara ove godine. Mi smo vrlo ponosne što ima nas dosta u tom kolektivu, otprilike 20 do 30 i naravno uvek smo otvoreni za nove članice i jako smo ponosne što vrlo aktivno radimo svakog dana. Pritom su u kolektivu različite žene, različitog uzrasta, različitog, iz različitih mesta i zemalja takođe, tako da uspešno uspevamo svih ovih meseci da funkcionišemo i da vredno radimo. Takođe, naš kolektiv možete i zapratiti na Facebooku, na Instagram stranici, na Instagramu, Twitteru i takođe imamo YouTube kanal, tako da vas pozivamo da to zapratite i naš rad. A ono nešto što želim da kažem o našem kolektivu jeste da ta, iako kolektiv postoji zvanično od februara, ta inicijativa je svakako starija od toga. Ženska solidarnost je počela kao, naravno postoji kao pojam mnogo duže nego što smo mi ovde, ali mi smo počeli da je praktikujemo putem Facebook grupe 2018. godine, kada smo imale cilj da stvorimo virtuelni siguran prostor za žene, gde ćemo moći da govorimo o bitnim temama za nas, za druge žene, da pričamo o našim životima i tome šta prolazimo i ta grupa i dalje postoji, naravno, ali vrlo iz toga se izrodila i želja za tim višim ciljima, to je da oformimo i kolektiv koji će imati svoj cilj i svakodnevni, to jest aktivni rad. Ono čime mi, pored naravno grupe koje postoji za stvaranje sigurnog prostora i deljenja iskustva koje žene proživljavaju, naš kolektiv se bavi takođe i edukacijom žena o svakodnevnim problemima i iskustvima s kojima se žene generalno suočavaju u Srbiji, u svetu i uopšte kao žene. Obrađujemo različite teme na našem, naravno, malo pre sam pominjala stranica, a takođe imamo i sajt Ženska solidarnost gde možete ispratiti sve naše tekstove i ono teme koje obrađujemo. Trudimo se da imamo, zaista i imamo široku lepezu tema, to je svakako su teme i od seksizma u medicini, tako i do
do toga da istorije piva koje su, kome su svakako učestvovale i žene, iako je to bilo onako vrlo iznenađujuće, ali trudimo se da imamo različite teme i s obzirom da ima puno žena koje mogu da podele mnogo super stvari koje su naučile kroz život, to je ono što krasi ovaj kolektiv, a to je da pričamo o različite teme i da obrađujemo te sadržaje. Naravno, pored toga što se trudimo da imamo te edukativne tekstove i to što će širiti svest o određenim problemima s kojima se svakodnevno suočavamo kao žene, trudimo se i da komuniciramo sa lokalnom zajednicom na više načina, tako što opet, kao što sam malo prepomenula, želimo da stvorimo i taj siguran prostor i u okviru kolektiva gde žene mogu da razgovaraju o tome sa čime se suočavaju, ali isto tako i da žene mogu nama da se obraćaju, što i rade, jer to pokazuje koliko postoji potreba za tim i koliko žene žele da pričaju, koliko je važno da se čuje njihov glas o tome kroz šta prolaze i šta se dešava i kakvo iskustvo delimo uopšte kao žene. Ono što smo u prethodnom periodu uspeli, temom koju bi izdvojila da smo se bavili, takođe u februaru i martu ove godine, ako su neko od vas vjerojatno ispratio, bila je ta, bavili smo se problemom osvetničke pornografije, to jest u tom periodu je eskalirala priča, to jest otkrivene su Telegram grupe i grupe na drugim mrežama odakle se saznalo da se u tim grupama deli pornografski sadržaj žena i uopšte i naravno maloletnih devojčica i devojaka i sve. I u principu to je onako prilično izazvalo burnu reakciju. Mi smo kao kolektiv se zalagali tog trenutka jer osvetnička pornografija nije neka tema koja se mnogo priča i što je vrlo važno jeste da je to tip virtuelnog nasilja koji svakodnevno postoji i naravno nije samo u našem regionu, nego uopšte postoji i u svetu. I ono što jeste važno da kažemo da u Srbiji ne postoji član krivičnog zakona koji bi na neki način mogao da goni ili da ide protiv osvetničke pornografije, odnosno tog vida virtuelnog nasilja, tako da se Ženska solidarnost svakako zalaže za to da to postane deo krivičnog zakona i da se osvesti problem. Jer negde, ko je koliko naravno ispratio priču, ali u principu to su grupe koje su okupljale veliki broj muškaraca u kojima su deljene slike tog tipa, kao što naravno i lični podaci, što je u svakom smislu ugrožavanje života, dostojanstva, integriteta žene i naravno to je ono o čemu treba uopšte zajednica da se osvesti da je to među nama i da to što je virtualni prostor ne znači da nije stvarno i da nije stvarno nasilje koje žene proživljavaju. Kako smo pokrenule tu temu, primetile smo da žene jesu imale potrebu da razgovaraju o tome, obraćale su nam se sa željom da podele svoje iskustvo i to zaista jako, jako cenimo, njihovu hrabrost i hrabrost da istupe sa tim i da kažu da šta je ono što su prošle. Naravno, mi smo pružale podršku koliko smo mogle. Trudile smo se da budemo i u kontaktu sa drugim organizacijama koje mogu da pruže neki drugi vid podrške, ali nama ono što je bio naš cilj jeste da te žene, devojke budu sigurne da mogu da se obrate nama koje smo u svakom smislu podrška i koje razumemo kroz šta prolaze. To je naravno tema kriminalizacije osvetničke pornografije, tema koja će trajati i borba koja traje. U regionu neke zemlje prave veće korake ka tome, a mi smo još uvek na tom putu i nadam se da će ta borba uspešno da se završi. Takođe, pored toga, izvinite, kako se zove, otvoreni smo uvek za nove članice, za nove ideje, komuniciramo sa drugim organizacijama u nadi da ćemo tako dopreti do što većeg broja žena i obuhvatiti što veći broj tema. Tako da svakako pozivamo sve vas da nas i zapratite na stranici, da pogledate naš sajt i da ukoliko vidite neki način da doprinesete,
što i naravno smo vrlo radi da čujemo i vidimo. Tako da, eto, obratite nam. Sad bih dala reč mojoj drugarici Jeleni da ispriča drugi način rada naše kolektiva. E, hvala Nita. Ja se izvinjam što ću morati da skinem masku, ali jako mi magle naočare od maske. Pre svega, hvala Milošu na divnom uvodu. Hvala organizaciji Crna kuća koja nas je pozvala na ovaj festival. Nekako nam ova godina cijela pokazuje koliko je važno da rušimo te zidove ćutnje i da prosto te neke hrabre žene koje izlaze i koje govore o nasilju koje se dešava jesu nešto što je neverovatno značajno za sve nas, ali je značajno da postoje neke pozadinske inicijative, kolektivi i slično koji će svakodnevno zapravo govoriti o stvarima koje se dešavaju, koje su zapravo življena stvarno od žena, čak i onda kada se tabloidi više time nekim konkretnim slučajima ne bave. Zaboravila sam zapravo da se ponovo predstavim. Ja sam Jelena Riznić, po obrazovanju sam sociološkinja, ali što je mnogo važnije, ja sam feministička aktivistkinja. I kada bih govorila prosto o ženskoj solidarnosti, uvek bih govorila ovo što je zapravo rekla, složila bih se s vama što je rekla Anita, to je da je to nešto što je mnogo starije od svih nas, ali mi nastojimo da to nekako pokažemo, prikažemo kroz različite tekstove koje objavljujemo u svom radu, u svakom smislu, ali i da praktično, da se držimo praktičnih principa ženske solidarnosti. Nekako kako se otvorila ta priča o osvetničkoj pornografiji, kako se otvorio prostor, odnosno nije se otvorio zapravo, žene uvek osvajaju prostore, dakle nama se nikad ništa ne daje, nego ga osvajamo prostore i slobode. Kako smo zapravo osvojile taj prostor da govorimo o svemu tome, shvatile smo koliko je važno da pišemo o svim aspektima ženske egzistencije i o tome kako zapravo žene jesu ona polovina čovečanstva koja hiljadama godina trpi nešto što se zove patrijarhat i trpi u svakom smislu, dakle svakog dana, u svakom trenutku doživljava različite neprijatnosti, to je u ovom trenutku slaba reč, ali od nekih sitnih neprijatnosti do onih najekstremnijih o kojim je govorila Vedrana i o kojim su govorila Jovana i Anja. U tom smislu, dakle, mi smo nastojale da nekako, zapravo, reakcija je bila povratna i kako smo mi pisala o različitim stvarima, tako smo dobijale reakcije od svojih čitateljki o tome da se i njima to desilo, da su i one prolazile kroz slične probleme i slično i onda nam je to davalo nekako još više vetra u leđa da se prosto osvrnemo na različite aspekte, na različite vidove nasilja i da glasno i jasno prosto imenujemo stvari. Jer ono što je najvažnije zapravo o čemu feministkinje vrlo često govore jeste da ukoliko nešto ne postoji u našem jeziku, ne postoji ni u našoj svesti. Pa tako, ukoliko, da krene opet od ove osvetničke pornografije, ukoliko ona ne postoji registrovana u zakonu, dakle ona prosto neće postojati kao problem za naše zakonodavstvo i za sve one koji su odgovorni, dakle neće postojati u svijesti kao problem koji, naravno, višestruko pogađa žene. Nakon toga, dakle, nekako kako smo stvorile taj prostor u kom smo mogle da slušamo i da čujemo žene i da međusobno učimo jedno od druge unutar kolektiva, ali i da učimo od žena koje nam se javljaju, shvatile smo da je vrlo važno da budemo dovoljno senzitivisane za priču o tome, o različitim oblicima nasilja sa kojim se žene suočavaju. I sad moram da kažem da smo sve mi koje sedimo ovde prošle kroz instruktažu Autonomnog ženskog centra i da smo međuvremenu postale i volonterke na SOS telefonu, to jest u procesu smo toga, ali prošle smo kroz taj teorijski deo, tako da želele smo zapravo najviše zbog tog svog aktivističkog rada da u okviru kolektiva da prosto budemo sigurne kako razgovarati sa ženom koja nam se obrati sa nekim problemom tog tipa. Naravno, ono što je, mislim,
kako bih rekla, feministki imaju toliko toga da kažu, ali na kraju se dosta našeg rada svodi na to da moramo da reagujemo na neke stvari koje se čini se prosto zdravorazumske. Dakle, i onda smo mi prosto krenulo od nekih reakcija na, recimo, seksističke izjave, pre svega ministra Dmitrovića o tome da su žene dužne da rađaju, koliko dece treba da rode, šta ženama još treba da se da da bi one rađale, da su žene već osvojile potpuno rodnu ravnopravnost. Dakle, pokušale smo da ukažemo u svojim saopštenjima na materijalnu realnost u kojoj žene žive i odlučuju se o tome da li će ili neće biti majke. I samo da spomenem, dakle, baš već kad sam otvorila ovu temu, samo da kažem da je pre nekoliko dana da je održan summit, demografski summit u Budimpešti. Slogan summita je Bog, dom, porodica. Na summitu je bio Viktor Orban, Janez Janša iz Slovenije i još neki zvaničnici, između ostalog Aleksandar Vučić, i tu se naravno govorilo, mislim, sam slogan kaže Bog, dom, porodica, dakle, o čemu se govorilo i šta je zapravo, šta je u stvari ideja iza svega toga. Druge stvari koje smo radile, dakle, nažalost, toliko toga je bilo ove godine, iz meseca u mesecu se tako nekako ređale priče o seksualnom nasilju koje su žene i devojčice doživljavale i svaku od tih stvari smo pokušali da ispratimo, bilo pisanjem saopštenja, najčešće zapravo da većinski sa našom sestrinskom organizacijom Verujem ti, o čemu će, čini mi se ona govoriti, nadam se govoriti kasnije. A osim toga, dakle, pisale smo i prosto neke analitičke tekstove i druge stvari. Dakle, kada to kažem, mislim na pitanje nasilja koje je doživjela, seksualnog nasilja koje je doživjela Daniela Steinfeld. Zatim je to bilo pitanje Mike Aleksića i Milene Radulović i Vilenčić. A potom je to, sad hronološki navodim, potom je to bilo pitanje Palme i seksualne eksploatacije, trgovine u svrhu seksualne eksploatacije u Jagodini. Još što sam htjela da kažem, dakle, tim povodom smo organizovali protest na Trgu Republike, želeći na taj način nekako da glasno i jasno kažemo šta mislimo o svemu tome i da bez obzira koliko su žene i devojčice stavljene u lošu situaciju, u situaciju u kojoj ne mogu slobodno da govore o sopstvenom iskustvu, dakle, mi želimo da im pružimo, odnosno da im pošaljemo nekakvu podršku koliko je to u našoj moći u tom trenutku. I posljednja stvar koju smo ispratile, koja je bila nekako višestruko opterećujuće za nas, jeste bilo pitanje Petnice, seksualnog nasilja koje se desilo u istraživačkoj stanici Petnica. Kažem višestruko opterećujuće zato što su neke naše članice bile polaznice istraživačke stanice Petnica, doživljavale različite oblike nasilja tamo i nekako smo nastojale da u svemu tome i dalje za žene koje su nam se javljale, jer su prosto bile naše poznanice i stanice, a opet znale su nas i ovom aktivističkom ključu, nastavile smo da se stavimo otprilike tu, glupo je reći na uslugu, ali prosto da budemo tu za žene koje prolaze kroz proces obrađivanja traume i slično, dakle, da budemo tu za njih, iako smo se i same nalazile u jako teškoj poziciji i morale smo i same da dosta toga obrađujemo. Ono što je nekako moj zaključak nakon, eto, koliko mjeseci rada ženske solidarnosti, i to je u stvari ono u što ja lično verujem, govorit ću o sebi, a nekako čini mi se da to provejava kroz sve naše razgovore o različitim stvarima. Mi pišemo o jako teškim temama i feminizam nije lak, onda kada je lako nešto ne radite dobro. Ali nekako na kraju uvek želimo da različite loše stvari transformišemo u nešto dobro. I da sad ne bih zvučala kao Luisa Hay ili tako neko, dakle, zaista mislim da smo do sada uspevale da
A u svim svojim tekstovima, i čak i kada govorimo o nasilju na ženama, kada govorimo o različitim oblicima seksizma, čak i kada pišemo o ličnom iskustvu nasilja, poput priča o Petnici, nastojimo da sopstvenu traumu, ali i traumu drugih žena transformišemo u bes i u borbu za svet koji je dostojan žene i devojčice, svake. Tako da čini mi se da je to zapravo najveća lekcija koju smo naučile, da jako je teško, svakog dana je teško, ali vrlo je važno da se borimo. I ono što je, čini mi se, važno i što možemo da primetimo, jer smo tu najdostupniji na internetu, što zbog ciljne grupe koje se obraćamo, a to su pre svega mlade žene, što zbog ove pandemijske nove normalnosti, čini mi se da sve više i više devojčice nove generacije dovode u pitanje onaj arhetip dobre devojčice i sve više je feminizam lepa reč među njima. Dakle, ja naravno, ne postoji istraživanje o tome i ja ne mogu da tvrdim, nemam egzaktne podatke, ali to je nešto što se meni čini na osnovu onoga kako nam se devojčice i žene javljaju. Tako da u svemu tome vidim dosta prostora za budući rad i stoga čini mi se sve, dakle, mi jesmo nekada umorne, ali na kraju svega toga, zapravo iz svega toga crpimo energiju za neke druge borbe i lične i političke. Eto, tu bih stala, dala bih reč našoj sestrinskoj organizaciji da kaže nešto o sebi. Hvala ti, Jelene, i hvala organizaciji Crna kuća što nam je dala mogućnost da ovde budemo zajedno kao inicijativa Verujem ti i kolektiv Ženska solidarnost. Ja sam Milena Milović, feministička aktivistkinja i po obrazovanju master filozofkinja. Ono što je meni posebno značajno danas jeste baš to što sedim sa svojim drugaricama iz Ženske solidarnosti i iako ja pričam sada ispred inicijative Verujem ti, koja je inicijativa isključivo usmerena na problem seksualnog nasilja i seksualne eksploatacije žene i devojčica, ja sam takođe tu od početka formiranja Ženske solidarnosti kao sigurnog prostora koji je rezervisan samo za žene. Tako da, eto, još jednom hoću da kažem koliko sam srećna što smo ovde zajedno. I hvala ti, Jelena, što si pomenula kada je u pitanju Petnica, da jednostavno mi kao feminističke aktivistkinje nismo izvan seksualnog nasilja, nismo zaštićene od toga i nije tačno da se mi bavimo samo rešavanjem tog problema, da se nama ne dešava, upravo suprotno. I nekako mi uvijek kada govorim o seksualnom nasilju, jako bitno da eksplicitno kažem da ja kao feministička aktivistkinja, a verujem i veliki broj žena koje su u aktivizmu, ima takođe iskustvo nekog oblika seksualnog nasilja i da mi nismo ni na koji način zaštićene, kao što nisu zaštićene ni druge žene koje su van aktivizma i možda se ne bave ovim temama. Ja ću sada da govorim zapravo o početku formiranja inicijative Verujem ti i govorit ću o idejama koje stoje zapravo iza inicijative, a zatim ću dam reč Mini da govori o konkretnim akcijama koje sprovodimo. Dakle, inicijativa Verujem ti je nastala prošle godine. Počele smo da se organizujemo u septembru i oktobru prošle godine povodom jedne sudske odluke o kojoj ću ukratko nešto da kažem. To je bila odluka koja je zapravo išla na štetu feminističke aktivistkinje i feminističke konsultantkinje o kojoj je već bilo reči, jedna od osnivačice Autonomnog ženskog centra Lepe Mlađenović. Reč je o tome da je Lepa Mlađenović pisala tekst o kojem govori o tome šta je seksizam na univerzitetima, kako on pogađa žene, koje su posljedice, i unutar tog teksta je dala ime profesora Čedomira Čupića, profesora sa političkih nauka,
kao ime jednog od profesora koji se često pojavljivalo u svedočanstvima devojaka, studentkinja koji su zvale SOS telefon Autonomnog ženskog centra. Zbog ovog teksta profesor Čedomir Čupić je našu drugaricu i feminističku aktivistkinju Lepu Mlađenović tužio zbog povrede ugleda i časti i, nažalost, sudska odluka je išla u korist profesora Čupića. Ono što je nama konkretno bilo nekako u srži problematično povodom ove sudske odluke jeste to što su na sudu svedočile studentkinje. One su govorile o tome na koji način su iskusile seksizam na predavanjima profesora Čedomira Čupića, ali sud jednostavno u argumentovanju sudske odluke nam kaže da nije poklonio poverenje u iskaze studentkinja. Tako da je nama ovo bila u tom smislu poražavajuća sudska odluka koja je još jednom pokazala da institucije ne veruju iskustvu žena, ne veruju da je seksualno nasilje nešto što mi proživljavamo na svakodnevnom nivou. Jednostavno, ne veruju nam se apsolutno ništa, ni van institucije, ali pogotovo ne u institucijama. Tako da smo mi formirale tada i inicijativu Verujem ti i peticiju podrške Lepi Mlađenović. Otud i naziv inicijative. Htjeli smo da pošaljemo poruku da postoji određen broj žena koji bezuslovno veruje drugim ženama i devojčicama koje su preživele bilo koji vid seksualnog nasilja ili seksualne eksploatacije. Tako da nam je bilo jako bitno da se suprotstavimo toj, nazvala bih je ideologijom neverovanja ženama koja i u osnovi seksualnog nasilja i seksualne eksploatacije žene i devojčica. Stvar je u tome da se ženama ne veruje kada kažu da su preživale seksualno nasilje, ne veruje im se onda kada kažu da ne žele da budu silovane, ne veruje im se ni jednom jedinom trenutku. I to mnogo pre nego što stignu do institucija. Žene su zapravo izmorene od količine nepoverenja koje dolazi od onih koji su im najbliži, tako da nekako jednostavno ne mogu ni da naprave često taj korak i da se suoče sa institucijama kada sasvim racionalno znaju da im ni tamo neće verovati. Ono što nam je kao inicijativi posebno bitno jeste da na neki način govorimo i o tome šta je trauma seksualnog nasilja i koja je priroda traume seksualnog nasilja, zato što je ona bitno povezana sa neverovanjem ženama. Mi kao feminističke aktivistkinje znamo da je trauma seksualnog nasilja takva da, pogotovo traumatske memorije, takva da se žene često ne sećaju u potpunosti čina seksualnog nasilja, sećanje je fragmentirano, nekada ostanu u sećanju i samo senzacije, recimo mirisi ili nešto što se čulo u trenutku trpljenja seksualnog nasilja. Tako da posebno je bitno da znamo da kada žene svedoče o preživljenom seksualnom nasilju, sve čega se one sećaju je bitno i pokazuje da je to što govore istina, a ne suprotno. Jer institucije najčešće karakteristike traumatske memorije uzimaju kao simptom laži žena i, dakle, ponovo iskazuju nepoverenje svedočanstvima žena. Ja bih sad da dam reč Mini da malo objasni koje su to konkretne akcije kroz koje provlačimo sve ideje o kojima sam ja sada pričala. Tako da, Mina, ako si spremna. Ćao svima, ja sam Mina. Da se ne ponavljam, hvala vam što ste ovde, hvala vam što ste nam otvorili ovaj prostor, hvala Milošu na najavi i hvala našim drugaricama. Meni je isto baš drago da smo ovde skupa sve i drago mi je da se neko povezujemo i da radimo zajedno. Da, ja sam Mina, feministička aktivistkinja, antiratna aktivistkinja i aktivistkinja za lezbijska prava. Tako volim da se predstavim. Ova tema mi je važna zato što
em što sama u iskustvu imam, imam iskustvo seksualnog nasilja, em što mislim da je, da je seksualno nasilje toliko dostupno da ide i pre samog čina, da ide upravo odakle je Jelena govorila, a to je od socijalizacije devojčica i toga koliko je naše telo zapravo dostupno i koliko nam se oduzima autonomija. U tom smislu meni ova inicijativa bila jako mi je bila važna da transformišem zapravo sopstvenu neku bol u neku akciju. U tom smislu akcije koje mi radimo su upravo, Milena je govorila o prirodi traume seksualnog nasilja, pa jedna od akcija se i odnosi na zapravo, mi je zovemo kampanja, ali to je zapravo deljenje sadržaja na našoj Facebook stranici, koji se negde, koji mi biramo na način, na taj način da ga biramo u tom smislu šta je nama bilo važno kada smo prolazile kroz naš period, kako bih rekla, oporavka. U tom smislu različite vežbe koje bismo mogle da radimo, različite poruke koje su ohrabrujući, koje zapravo govore ženama da im se veruje, koje imenuju nasilje, koje zatim o tome šta, upravo kao o prirodi traume seksualnog nasilja. Tako da to su neki sadržaji koje delimo i koje imaju, dakle, cilj negde da kod žena, mislim, ovo će sad možda zvučati kao kliše, ali da kod žena da probude to da negde nisu same i da to što im se desilo je validno i da je to što im se desilo zapravo, da je prepoznato. To je jedna stvar. Druga stvar koju radimo jesu ti online regionalni sastanci i negde Vedrana iz Autonomnog ženskog centra na prethodnoj prezentaciji je pričala o početcima feminističkog pokreta i negde tu se može videti da je to da su se žene zapravo dosta organizovale kada je počeo rat 90-ih i da je to negde bilo važno i da je zapravo feministički pokret u zemljama bivše Jugoslavije i zapravo saradnja koja i dalje postoji, povezanost i solidarnost među ženama i dalje traje, i nama je negde bilo važno da komuniciramo sa ženama i saborkinjama i drugaricama iz regiona, iz zemalja bivše Jugoslavije, da negde razmenjujemo te akcije koje radimo, da razmenjujemo iskustva koja imamo i da negde vidimo kako možemo zajedno da se povežemo, kako su glumice Milana Radulović i Daniela Steinfeld i Iva izašle nekako, to je pokrenulo, čini mi se, dosta akcija i u drugim zemljama, ne samo u Srbiji, nego i u drugim zemljama regione nastala je ta stranica, na primjer, nisam tražila, gde su žene iznosile svoje iskustva i bilo je prevažno biti deo, na primjer, te grupe. I u tom smislu mi smo organizovale, a i bile deo različitih online sastanaka, zato što prosto bila je korona. Ja mislim da je možda ovo jedno od prvih negde, uslovno rečeno, gostovanja, da sad ovako govorimo u prisustvu ljudi kao a da nije online i da nismo u sobi i da nam se čini da negde pričamo same sa sobom. Osim toga, šta nam je bilo važno jeste da budemo deo organizacije različitih protesta i u tom smislu oformila se grupa, neformalna grupa žena koja zapravo sačinjava različite kolektive, inicijative feminističke kao i pojedinke, i zapravo smo sa njima i unutar te grupe organizovale različite, bile deo organizacije različitih protesta u Jagodini,
vezano za slučaj trgovine devojčicama. Tu smo organizovali dva protesta. Zatim smo, na primjer, na inicijativu našeg druga Miloša imali jednu ad hoc akciju ispred Doma omladine kada se prikazivao film Daniela Steinfeld sa transparentima da joj verujemo. Zatim, mislim da će negde je ideja da se to negde nastavi i da pozovem, mislim, dobro. Mi neformalno, mislim, evo, sad, pozivamo vas da prvog u 12, evo, hoćeš ti, Miloše, možda? Pa... Okej, mi želimo da nastavimo sa ovim ad hoc protestima i želimo sve vas koji ste u mogućnosti da pozovemo da dođete 1. oktobra u 12 sati. Javit ćemo vam još da li u pitanju Palata Pravde ili možda neki drugi sud da držimo transparent Verujemo Mileni Radulović. Da, pa eto, ja bih sa time završila. Nadam se da ćemo kao nastaviti sve ove sva ova solidarna povezivanja i ovo je isto jedan od načina da se povežemo i da komuniciramo dalje, neke dalje akcije. Eto, hvala vam. Hvala vam puno. Ono što meni pada na pamet jeste da zapravo bi žene koje su recimo organizovale drugca ženu, koje nažalost više nisu sa nama, bile srećne što vi nastavljate tamo gde su one stale i zapravo vi imate na koga da se naslonite i to je važno, zato što mi živimo u kulturi diskontinuiteta i važno je graditi kontinuitet i meni pada na pamet da ono što je rekla jednom Žarana Papić kada su njih, tu generaciju žena, kada su ih pitale pa dobro, šta vi hoćete, zar vi niste ravnopravne i zar nemate sve što vam treba? I Žarana je rekla imamo puno toga, ali nam je muka da nas hvataju za dupe. I zapravo važno je, neverovatno je zapravo važno govoriti o seksualnom nasilju, zato što je za mene briljantna vizija radikalnog feminizma bila ta da pozicionira seksualno nasilje kao ključnu kariku u održavanju nadmoći muškaraca i ugnjetavanju žena. I to je zapravo tema o kojoj treba non-stop govoriti. Ono što želim sada jeste da pozovem publiku da postavi pitanje ili da da neki svoj komentar. Dobro, ako nema pitanja i nema komentara. Dobro, pardon. Ne vidim plakala, da. Samo da pitam, možda za Jelenu ili Anitu pitanje, da li ste možda pokretale peticiju za inkriminaciju osvetničke pornografije, s obzirom da je Hrvatska dobila? Mislim, znam da je to radio i ženski centar, ali ne znam da li ste i vi možda pokušale kako je to prošlo. Da, to jeste značajno pitanje, ali jesmo radile na kampanji u vezi sa kriminalizacijom osvetničke pornografije. Dakle, kampanja se zvala U sobstvenoj sobi, ne na tvom ekranu. I jesmo i dalje u pregovorima sa nekim drugim ženskim organizacijama u vezi sa tim kako da pristupimo tome, odnosno kako da predložimo izmenu, odnosno dopunu krivičnog zakonika, tako da on obuhvata ne samo ove sadašnje članove, dakle onaj član koji se tiče nedozvoljenog slikanja, snimanja, šta god, dakle, nego da on prosto jasno adresira pitanje osvetničke pornografije koje se razlikuje u odnosu na sve ovo prethodno, jer prosto jeste nasilje nad ženama i jeste nešto što treba nazvati pravim imenom, a to je, dakle, nasilje. Tako da. Hvala. Još neko?
ili da idemo na pauzu. Samo da dodam da iako ispred ženske solidarnosti pričamo Anita i ja, u publici su još dve devojke koje su izuzetno važne za naš rad. To su Branka Blizanac i Darija Sabataš. Da. Tako da hvala im na svakodnevnom radu i još jednom da vas pozovem da pratite naš rad i rad naravno organizacije, odnosno inicijative Verujem ti i da prosto u svakom trenutku verujete svakoj ženi oko vas, verujete u ono što vam ona govori, zato što ukoliko ona to glasno izgovara, to znači da ima neverovatno mnogo poverenja u vas i neverovatno mnogo hrabrosti da glasno i jasno kaže šta je se dogodilo. Tako da budite taj zid koji će prosto, odnosno budite ta karika između ponovnog uspostavljanja poverenja sa svetom i nje. To je to. Hvala vam.